Učesnici 19. đačke likovne kolonije već su stvorili veliki broj fantastičnih radova koji će na kraju biti izloženi. Pored standardnih likovnih radionica koje su svake godine na programu rada kolonije na Grzi, oprobali su se i u nekim novim i zanimljivim kreativnim tehnikama, kao što je pravljenje kostima, kaže likovni pedagog iz Beograda Olivera Protić. Nemam reči da koliko bi nahvalila organizatori i domaćine ove likovne kolonije, koja je, koliko ja znam, jedina te vrste u našoj zemlji. Pozvana sam ovde da se pridružim kao saradnik, pa sam onda sa decom odradila jednu likovnu radionicu koja je vezana za srpski srednjovekovni kostim, pa sam sa decom pokazala sam im jednu prezentaciju, jednu kratku priču o tome kako izgledao taj kostim, šta su oblačile, kako su nosile to naše dame u srednjem veku, i onda su deca na osnovu te moje priče i fotografija, slika, crteža koja sam im ja pokazala, oni su napravili svoj kostim od natron papira, od raznoraznih materijala, koristili su tehniku akrila, kolaža, lepili su svašta, znači vrlo maštovito, i funkcionisali su kao jedan tim. Mlade umetnice koje su bile raspoložene da iznesu svoje utiske kažu: Zovem se Bojana Stefanović, dolazim iz Mladenovca, došla sam sa nastavnicom Sandrom Tagić. Likovna kolonija je jedno kreativno mesto gde deca uče nove tehnike i stvarno je lepo, svi se ovde zajedno družimo i postavimo jedna zajednica koja se naravno slaže i pomažemo jedni drugima. I pa nemam ništa puno da kažem, samo da su utisci veoma dobri, lepo je mnogo. Ja sam Nina Simić, imam 12 godina, a ovo mi je prvi put da sam došla na ovu likovnu koloniju i utisci su mi stvarno fantastični, mislim, ovde je baš lepo, super su nastavnici, društvo, svi smo se uklopili, svi se slažemo, lepo pomažemo jedni drugima i upoznala sam mnogo dece koji baš lepo rade, imaju fantastične radove i mnogo mi je drago što sam došla ovde. Verovatno ću i sledeće godine. Zovem se Maša Milosavljević, dolazim iz Beograda. Ovo mi je prvi put da sam na dečjoj likovnoj koloniji i moji utisci su veoma pozitivni. Ovde je jako kreativna atmosfera i jako mi se sviđa što su deca maštovita i talentovana i stvarno su me radovi prijatno iznenadili. Mislim, iznenadili. To sam joj mogla da očekujem, pošto je ovo stvarno kreativno mesto. Negovanje kolektivnog duha u ovoj oblasti umetnosti, koja je pretežno individualna i usamljenička aktivnost, pedagoški je zadatak koji tim nastavnika na đačkoj likovnoj koloniji odlično obavlja, a deca spontano usvajaju. Sramota da ne kažem i da ne pomenem ono što je suština i što je srce ove kolonije, a to su kreativna deca. Deca koja su napravila ovu atmosferu i naravno pedagozi koji su ih podučili da budu takvi. I ono što je verovatno već spomenuto, da ova kolonija neće iznedriti samo velike umetnike, nego jako dobre i kvalitetne ljude. Kroz đačku likovnu koloniju su tokom svih ovih godina prošli brojni sada već formirani umetnici, kao i studenti akademije i đaci umetničkih škola, a svako ko dođe prvi put poželi da sledeće godine dođe ponovo.